Vila Deluso je u pripremama baš intenzivnim oko dočeka, tako da smo za naše goste pripremili doček, prvu reprizu i drugu reprizu. U ponudi su trenutno paket aranžmani, što podrazumeva sve tri večeri, znači doček, reprizu i drugu reprizu i spavanje na bazi polupansiona. Mi vam organizujemo odličan muzički program i bogat meni. Hrane i piće su neograničeni za sve tri večeri. Sada možemo da najavimo sa potpunom sigurnošću da će treće večeri gostovati Jelena Urošević, naša poznata violinistkinja. I za doček i za reprizu će biti svakako gostovanje muzičara, bit će muzika uživo, bit će muzika za svaki ukus, tako da bit će nezaboravan provod. Te večeri će biti ulaz 3000 dinara, podrazumeva znači tu svečanu večeru, neograničena jela i piće, i muzika i provod za garantovanim. Možemo da izvojimo sad trenutno aktuelne akcije, zapravo promocije romantični vikend, što podrazumeva dva polupansiona za dve osobe. Uz to gosti dobijaju šampanjac ili masažu u našem objektu ili karte za bazen u wellness spa centru. Cena za dve osobe za dva dana je 9.500 za ceo taj aranžman. I trenutno aktuelno u decembru, a pretpostavljamo u januaru će biti za 9 plaćenih dana, bilo da je to pun pansion, polupansion ili noćenje sa doručkom, dobiju još jedan dan gratis. I uz 6 plaćenih dana, 7. dan je gratis.